Ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal i dobrodošli u Halloween video. E pa ovako, ja baš volim Halloween stvarčice, Halloween slatkiše, ali baš Tina nije za to. Tina baš i ne voli da slavi Halloween, ali ja sam zato opsednuta. Također, ona je totalno zaboravila da su Halloween dani, ali zato ja nisam. Tako da, ajdemo sada da je prankujemo u stilu Halloween danima. Ali, ajde prvo da vidimo gde je Tina. Ljudi, ona je sada u kuhinji, a mi ćemo da joj naduvamo ove balone i da joj bacimo i da vidimo da li će ona shvatiti u čemu se radi. Evo ljudi, otvorila sam ih, vidite, u Halloween bojama su. Sad ću prvo da naduvam narandžasti. Ćiribu, ćiriba, uspela sam! I sad ću da naduvam i crni. Evo ga i crni, ljudi. Pa opremila sam se sa Halloween balonima, idemo da bacamo ih Tini. Ćao, šta radiš? Ćao, Valentina, ja perem sudove. I šta ti radiš? Evo, malo se igram. E, pa lijepo, igraj se. Šta radi ona? Crni balon i narandžasti. Kakve su i ovo fore, šta je ovo? Valentina, kakvi su ti ovo baloni? Taram, taram, imamo i ove Halloween tanije. Valentina, šta je ovo? Kakve su ovi baloni crne ovo narandžasti? Pa ne znam, eto, sviđaju mi se ovi dani. Sviđaju ti se, čekaj, a kakva je ovo bundeva, šta je ovo? Da sam da mi napraviš pitu. Stvarno, jao, pametno, mamino dete, ajde, idem da ti pravim pitu. Ajde. Sam malo me je skontala, skinula sam čak i nokte. Ali čekaj, bundeva, crno-naranđasti baloni, još mjesec oktobar. Jao, nadam se da nije to što ja mislim. Sad idemo na prank broj 2. Pa već ste vidjeli ove Halloween tanjire, a nećete moći verovati šta sam kupila. Halloween testenine za gulaš. Jao, ovo narandžasto su bundeve neke. Šišmiši, duhovi neki, paukovi, svašta ima očigledno. I usput nisam vam rekla, moji nokti svetle u mraku. A sad idemo ponovo da prankujemo Tinu. Nadam se da me neće provaliti da je Halloween. E ljudi, sad ću da postavim dva tanjira za mene i za Tinu. Ma u stvari sve ću ja njih da poređam po stolu. Vidite kako su lepi. I sada stavim malo Halloween testenina. Malo meni i malo njoj. E sad kad sam postavila, idemo da je zovemo da jede. Tina, jesi tu? Jesam, šta hoćeš? Da dođeš, da ti pokažem nešto. Dobro, sad ću. Ajde, dođi. Šta sad da mi pokaže, šta je sad mislila? Evo me! E, vidi! Ju, šta je ovo? Ju, kakvi su ovo tanjiri sa kostruškom glavom? Kakve su ovo testenine, Valentina? O čemu se radi? Šta je ovo? Pa Tino, Halloween su dani! Jao, Valentina, znala sam da nešto mutiš, ali znaš da ja to ne volim i da mama to ne slavi, da mama samo veruje u Boga. Ja nisam zato, tako da skloni sve ove tanjire i... Ali... Ne možeš da slaviš. Kakvog trenda? To je video, svi slave, Amerikanci. Valentina, ne možeš to da slaviš, kraj. Ljudi, vidjeli ste kako je Tina reagovala. Možda čak neće biti ništa od ovog videa. A ja sam se čak i potrošila. Gledajte ovu Halloween šminku. Moram nekako da je zamolim. Kupila sam čak i Halloween balune koje sijaju u mraku. Idem da je zamolim da slavim Halloween. Ja to pokupim, bacim sve. Ej, Tina, šta radiš? Evo, kupim ovo tvoje sveće da bacim u kantu. Nemoj, molim te, sad čekaj. Čekaj, ajde sedi da ti nešto kažem, nemoj biti takva. Ajde, kaži, u čemu je tvoj problem? Vidi, to je trend samo koji želim da snimim i moji fanovi to žele. Nema tu ništa loše, mi to ne slavimo, opusti se. Molim te, dopusti mi da snimim Halloween video, ja sam se čak i potrošila. Vidi, kupila sam ove rogove,
ove nokte koji čak sijaju u mraku, balone, šminku, tanjire, testenine, a ti meni ne daš da snimim Halloween video. Pa... Ne, nema pa. Imam jako dobru ideju za nas dve. Koju? Evo ovako, da se našminkamo kao veštice ili čudovišta. I? I onda idemo da čikorčitujemo naše bake, prijatelje i onda će nam oni sigurno dati Halloween slatkiše. Da čitku-čvitkujemo. U prevodu da ih plašimo. Da bi dobile slatkiše. To je sve samo šala. Dobro, ajde, pristajem. Jej, hvala ti. Pristala sam zato što je to sve zezanje i šala. Naravno. Spremna sam. E pa, ja ću ja počnem da se šminkam u stilu ovog zelenog čudovišta. Što znači da ću da koristim crnu bojicu, bijelu bojicu, crnu bojicu i ovu bojicu. E pa vi sad to mislite da je to isto kao neka bela, ali u stvari ova boja sije u mraku. I dosta pričanja, ajmo da počnemo da se šminkamo. Pa ja ću uzmem ovako kao neku zvijezdu da napravim. Evo ga! Jel vam se sviđa, a usput nisam još uvek završila. Iskreno, izgleda ekstra, eyeliner naravno, i na drugom oku. Jao, kako je ovo ispalo. Šta mislite, uradila sam i usta, ove tačkice, i na drugom imam luđe ideje od magarca. Znači, ako neko u komentarima bude napisao Valentina, ne znaš da šminkaš, vidjet ćete onda kako Tina šminka. Ljudi, meni ovo izgleda ekstra. Ličim, brate, na onaj Fortnite skin. A sad idemo da vidimo Tininu reakciju. Ko zna, zna. I sad ćemo da zovemo Tinu. Tino, uđi! Jaj, kako si se dobro nacrtala! Hvala! Pa stvarno, izgledaš fenomenalno, pa ti baš imaš talenta za crtanje. Pa što ti ovo, zmija na ruci, kakva fora. Ti se sviđa? Ja, da, predivna si, baš mi se sviđa. E, sad je tvoj red. Znači, nemam pojma ni odakle da počnem. Ajde, počet ću iz početka od obrva. Da izgleda strašno. Valentina će crći od smeha. Ljudi, nadam se da vam se sviđa moja maska. Ja mislim da sam ja neka kis veštica. A sad ćemo da zovemo Valentinu da vidimo i njenu reakciju. Valentina, možeš da uđeš. Evo me. Si spravna? Da. Svoj Bože, sačuvaj me. Šta je to? Kako ti se sviđa? Pa ne baš. Ne baš? Zašto? Ništa, obavezno pišite u komentarima da li vam se više sviđa moja maska ili Valentinina. Moja. Uiu, sad sam prava veštica. Stavila sam ovu ljubičastu periku i neverovatno mi dobro stoji. E sad idemo prvo da uplašimo tatu. Sigurno je u ovoj kući. I jeste, eno ga spava. Ajde, ulazi. Znači, lude ste. Ćemo Halloween slatkiše, Halloween su dani. Evo makice za tebe, ne Halloween tarantulice, kako su dobre. E, idemo kod bake da je preplašimo. A, daj meni jednu da probam. Hoću ja zelenu. A daj, ne smeš. Ostavi, baš je ukusna. Neće on znati da sam ja pojela. Idemo da je uplašimo. Ti stani ovde. Ti stani tu, a ja ću ovde. Hoćemo sad. 3, 4, sad! Baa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 
baba, dobro došla u Halloween video. Dobro vi došli, ali ste me uplašili. Jesi se jako uplašila? Jako. Malo smo se našalili zbog Halloween dana, ali možda nam daš poklon, Halloween slatiše, daj. Očekivala sam ja neko đavola, eto došli. O, pa, hvala.
šta je to? Nadam se da bundeva. Se bundeva, Halloween, puna slatkišima, ljudi. Wow. Jedno čekam da je otvorim. Idemo, da otvaramo. Hvala, babi. Hvala, čao. Hvala, čao. Ćao. Halloween, penaste bombone. Vavo, obožavam ih. Evo lizalice, kao što sam rekla. Jao, pogledaj neki crni mačkovi na celofanu. Još jedne bombone. Puna bundeva, Halloween bombona. Šta još ima? Žvake. Halloween žvake sa crnim mačkovima. Ajde odmah ih pojedemo. Ajde. I ljudi, neću više nikog da plašim, a imala sam u planu još njih 10 da uplašim. Kao što vidim, ljudi će dobiti srčani napad. Tako da, to bi bilo to od naše akcije. A ja sada imam 4 Halloween iznenađenja za Valentinu. Stvarno? Da, da. Ta-na-na-na, izvoli Halloween, krupne oči. Ne mogu odmah da ih otvorim? Može. Wow, kakve oči u žutoj, rozoj boji. Aha, sad ćemo da otvorimo jedno oko, ali prvo da vam pokažem sve. Ima i zeleno, i crveno, i plavo. E, kako mi stoji plavo oko? Ružno. Vidite me. Beži. E, znate ljudi kako je ovo mekano? Ko duša, beži. Umalo da ti pojedem. Ja, da vidimo ukus. Ali me zanima kako je oko. Kakav je, pipini ga. Ali je mekan. Znate kako je ovo mekano? Pogledajte. Dobro, dosta. Šta je? Kakvog je ukusa? Jeli? Nikakvog. Pa ono ko penasta bombona, jel? Lupesna. Otvori oči. Ta-na-na-na. Šta ti je to? Ju, kosturska glava. Naranđasta. Puna bombona. Ajde da ja otvarim. Slatkiša. Ajde, otvaraj. Uhuu, ispadaju slatkiši koliko ih ima. Ja, vidi ova kako je lijepa, kao ogrlica bombona. Znači, stvarno prepuna glava slatkiša. Ja ću to odmah da jedem, bre. Sada iznenađenje 3. Ajde da vidim. Halloween duhovi. Wow. Puna kesa penastih duhova. Otvaramo. Odmah ćuš otvoriti. Wow. Ja ću beli duh. Ovo su mekani. Ekstra. Još kako su ukusni. Pogledajte ovog sivog duha. I četvrto Halloween iznenađenje, ovo sam iskreno zbog sebe kupila. Ovo se meni sviđa i nije slatkiš. Ta-da-da-da! Pa što sam ja kupila? Što si kupila? Ja kupila! Daj, nemoj da lažeš. Ne lažem, ja kupila! Halloween, baloni koji svetle, jao, ajmo Valentina u mrak. Uuu, ima više komada, jao, šta ih je. Znači, ova treba da se izvuče iz balona da bi sijao. Evo, valjda. Pa meni nije uspeo. Evo ga, sija. Aha, ja ne mogu. Uuu, ala, sija Halloween balon. Valentina, gde si? Evo me. Kakva fora, ljudi. Baš je dobro. Hvala kakva ekstra. I to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite nam jedan like na ovaj video. Subscribeujte se na kanal. Mnogo smo se potrudile. I vidimo se do sljedećeg videa. Ćao! Ćao! Eto, ja sad moram da skinem ovu periku. Sada moram da skinem ovu šminku koja će trajati sat vremena. Morat ću sve ove slatkiše da spremim, sav haos po kući. I eto, da je Tina biti lako, Tina bi bio svako. E pa evo ga, sad ću još više nered da ti napravim.